završio. Gledaj sad moji šta radu, gledaj moja firma šta radi, gledaj moja firma. Pujte, tako je, rokaj, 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 bežimo, moram da bežimo. Uli, krijani, tako je, braci moji. Blizu je, blizu je, blizu je, da bežimo. Evo, pobesno je. Hoćeš malo vode? Ne, imam pivo. Ili se umri malo, vidim da ti je krivo, šta? Ovo je Stefan, nema više para da ti gifta, jeli? Ovo je Stefan, nema para, a? I mene ponižaš. Kad ugasi kamera, vidjet ćeš ti. Slušaj! Ovo je Stefan, nema više para da ti šalje. Samo tvoje ime je para. Hvala Bogu, da vidiš, dalje, brate. Da, lepo, odlično. Ti jani 1500. Nego si bezobrazan. No name, bit će, brate, polako, sad ga trpam, ja on gotov je. Tako da ću, prijetno. A ne bežiš? Guljašu, jedan, ne bežiš, Guljašu. Ajde, ako imaš, ajde, imaš, imaš ljude, brate. Želim puno zdravlja, niče giftera ne vređam. Igraću kad mi se digne, budem ja želeo na to. Igra se nekim drugim, lako da će. Ne bežiš, a što bežiš? Znači, da moramo u finale da radimo ovih dana. Kakve finale, brate, sad? Ja sam ti dobio? Nisam. Pa čekaj, koliko puta dobio si ti poena, ja sam ti izvodio. Sad je 0-0, ovih dana moramo da radimo finale. Ovo druge. Ja vidiš ti ko je on, znate. Saberi si od uzbi se, majmunčino jedna. O, majmune. Pa to ćemo da igramo kad se meni digne. Pa tebe se ne digne nikad. Ujutru mi stoji, uveče. E, pa stavi ga u usta. Da mogu da ga stavim u usta, sam ne bi ga popušao. Tu ti ima ovde, nemoj. Ima reći. Vidim ga. Vidim ga. 0-0. Kako 0-0? Pa koliko puta ćeš da te pobedim? 3 poena sam imao više. Dobro, priznaj, slušaj. 3 poena. Vrati snimke, Neda. Slušaj. Sad neću da igram ili imaš jake giftere. Evo, moram se vrati. Beži. Pa gde ćeš ti ga? 0-0, finale 5-1. Ako kad ćeš da se meni... Pozdrav. Stvarno, ti, znači, mora da gubiš... Saberi se i oduzmi se! 16 puta! Ja ne znam da računaš, jel znaš ti da računaš? Ti ne znaš, pa ja ću... Jel znaš da računaš? Ima sve! Čekaj, jel znaš da računaš ili ne? Ja znam da računam, računaš... E, pa računaj da... Nula? Nego si ti ne računio! Sad je 0-0! Jel smeš da igramo meč na triba da letimo u kontener ko gubi? Jel smeš? Neću, nismo završili final. Evo, ajde! Ajde, ako smiješ, znači, pali life, moji ljudi će doći oko tebe, evo. Ljudi je ostalo oko tebe, igrat ću kad se meni digne i kad bude naš želo. Evo, igramo meč, ulazimo oko tebe. To je to, bitno je da ja ne gubim. 0-0, ljudi. Svim pregledima. I koji ja ću... Isto. Kako 0-0? Saberi. Ajde, evo, ja te provociram, ajde da igramo, u kontener uđemo. Danas neću da igram. A što? I neću da menjam... Ono što nismo ispunili. Brate, u ponedjeljak nemaš šta da tražiš na posao, izgubio si te. Pa boli me kad me izgubi, 0-0. Kako 0 kad je 3-0? 0-0. Bilo 3-0? Pa 3 sam ja vodio. Ili 3-3. Tako da, 0-0. Igraću za 20 dana, za mjesec dana, kad se meni... Čekaj, ali ozbiljno, a znaš ti ponižaš moje fanove? Pa nemoj, brate. Moje giftere. Nemoj para, brate. Džabe ti mogu te gledati 600 ljudi kad nemoju da ti šalju 200 ljudi. Dobra, što oni mi... A meni jedan kad dođe, dvoje, troje, petro, znači ja ubijem te. Izađi mi s ovde. Izađi mi s ovde. Igraš? No. Znači, bojiš se, a? Znači, prijatelj, ti si jači od mene, to je to. Nisam ja jači od tebe, ponižaš moje giftere, trenutno nemam giftere tu vredne, dobre, želim njima svima zdravlja. Jure. Ali, mnogo preteraš. Znači, Besime, ti si jači od tebe. 0-0. Tako, nisam jači od tebe. Ne možete biti jači kad je 0-0. Evo, 0-0, po njemu. Najavite Big Match sad. Ajde, kada je 0-0, onda... Pa pita, igrao sam s njim jedan put Big Match, odrao sam ga. Sipao sam u kampu vode. Ušli smo visili ko da latinac. Uradite sad još jedan meč na izuzor. Ako je 0-0... Neće da igra. Možemo i uraditi meč. Ajde. To je pošteno. Ako joj kažeš da je 0-0.